Vidi šta je muka i život. U ovoj knjizi pišete. Kao ključala voda, voda koja ključa, vruća voda, ključa voda, gori. Kad u tu vodu staviš jaje i staviš šargarepu, šta bude? Od te vode jaje otvrdne, a od iste te vode šargarepa omekša. Naš je izbor. Naš odnos prema tome, u toj muci, u toj vodi, u tom sagorevanju, šta biramo? Da otvrdnemo i srce, i duša, i biće, ili da omekšamo i da to omekšavanje bude prostor za Boga, za mudrost, za blagodat, da voliš, da razumeš, da postaneš Bogorodica, zemlja po kojoj svi gaze, da voliš, da visiš na krstu. A sa krsta se ne silazi, sa krsta te skidaju.